Bila mi je sve. Bila mi je sve. Može. Pa nekako. Znam da tu voliš. Nego obično smo joj govorili kasnije, ali nema veze, kako ti kažeš. Nekako usput si me sputala da nastavim putem kojim sam se uputio. Stala si pred mene, postala moje breme i ostala sve ono do čega mi je stalo. A nije to bilo za mene tek tako malo. Maliciozno si godinama omalovažavala sve ono zbog čega su me drugi uvažavali, a ja žaleći sebe umislio da važim za nekog posebnog ko se odvažio i zavoleo tebe. Uspio da uvažim svu važnost, svega i svačega, svega onoga nevažnog što si sa sobom nosila dok si moja i tuđa bila. A ja sam se toliko o sebe ogrešio. Tako greškom te olako svih grehova razrešio. I dalje, posle svega, ipak te se nikad nisam odrekao. I toliko sam puta samom sebi rekao, onako preko, bila mi je sve, a ja njoj tek neko. Ja inače imam običaj da dajem manekom ove pesme što ja baš ne bio onako zgovorio, ali napisao sam i sve su me. Prepolovi dušu pa polovinu na četvrtine. I onako ničemu ne služi kad ne može o tebi da brine. I seci komad srca i tona i sredine, nek stane, nek ugine. Ruku mi u kreč stavi jer nikad više tvoju držati neće. Zamoli nekog stranca da i tebi i meni upali sveće i preklini jutro da ne spane, sunce da ne grane i pokvari sad, nek i on stane. Nek crne noći za mene posljednje dane. Zakaži nam sastanak negde na nebu gore, a zvezde naše nek padnu, nek izgore. Moramo da nastavimo tamo gde stali smo, nek ništa naše ovde ne ostane. Kad nas izgubili mi smo. Tako se sve to prođe, ostaneš sam sa sobom i stalno imaš neka preispitivanja, da li si pogrešio, da li je moglo bolje, da li si se od sebe dao. I mislim da zaista, kad mirno zaspiš i kad se budiš srećan i kad ležeš srećan, to je jedini parametar tvoje sreće u životu. A ja sam pokušao da te zaboravim. Ono je tvoj pogled sakrijem u mraku, ali izgleda da ne pomaže. Toliko blješte te oči, još tvoj miris je u zraku. Želeo sam da me izdaš, da sa sebe krivicu sperem, ali ne, nisi. Često se sam na sebe izderem. Sanjao sam da si došao da pokupiš stvari, neka svetlost jaka, taj moj mrak kvari i trgnem se. U mraku na slikama vidim prašinu, a na tvojoj polovini kreveta ispeglanu posteljinu. Trebalo je tog dana da vrata zaključam, ključ bacim, postavim sto, sa topom ključom, ne da glumim, da želim kraj. Izlaz, rukom ti pokažem, zalupim ih, legnem, shvatim i do dan danas zapomažem. Ajde, Bane, opet nešto da malo razbijemo. Ajde. Kako dišeš dok savija se trava.